директор хидроелектрана Пирот Любомир Стојановић, он је контактирао тадашњег директора техничке школе Пирот, а ја сам у то време био професор и предавао сам електронику и групу предмета из области електротехнике и држао сам секцију са ученицима примењену електронику, где смо развијали различите уређаје који су били функционални. Значи, то је било у питању нека автоматика. Мене директор, тадашњи директор техничке школе послао у хидроелектрану Пирот и ми смо тад имали састанак. Љубо је тад био на службеном путу и ја сам састанак одржао са неким другим инженјерима. И ја сам дао свој предлог како би ја решио систем за сигнализацију. Моја идеја је била да се на мостовима и на ключним местима постави светлосна сигнализација, слична какво користе полиција и друге службе, ватрогасци и тако далје. Из тог разлога што је сва та опрема већ прилагођена да може да трпи временске услове, ниску, високу температуру, кишу и тако далје. Та опрема је потребно да се автоматизује и мој предлог је да се то уради SMS порукама, да се из хидроелектрана из тог центра за управљање пошалју SMS поруке тим уређајима автоматизованој тој светлосној сигнализацији и да та автоматика врати поруку као доказ да је уклјучена и да то буде у време када се испуста вода и кад је нишава јако брзо. Умеђу времену су, ја сам видео да ту постоје технички проблеми од тога како довести струју испод моста, чије то власништво, како све то поставити. Умеђу времену и због тога та идеја није реализована. А да ја сад видимо да је требала да буде.